se nešto da se gradi. Lepo mesto. Čuo sam šta će da se gradi, ali neću još da kažem dok ne dobijem detaljne informacije. Ali je nešto što može da bude dobro, pogotovo za ovo vreme. Nešto što ima veze. To ima veze sa zdravljem. Eto toliko. Bravo. Za investitora.